Dakle, znam pouzdano da je mrtav. Sve te spekulacije da je on negde živ su samo glasine. Da li je tačno da je vaš brat pokušao još jedno samoubistvo nekoliko dana pre ovog konačne njegove smrti, 23. jula? On je 10. avgusta 19. godine, dakle, nestao sa ovoga sveta. Da li je tačno da je on pokušao samoubistvo ili je možda, po nekim mojim nagađanjima i razmišljanjima, njegov cimer Nikola Tartalone pokušao da ga zadavi, da ga ubije, obzirom da postoje nalazi da su lekari posle tog čina lečili taj njegov vrat, Epsteinov vrat, koji je imao ožiljke, i potom su vlasti u zatvoru tog Tartalonea prebacili u jedan drugi zatvor i oslobodili svake optužbe.